Prva nedelja decembra donela nam je nastavak akcije Fudbalskog saveza Srbije, koja za cilj ima pomoć klubovima iz manjih sredina Vojvodine. Dobrotvorna kampanja Nacionalne kuće fudbala stigla je u Subotište, Stejanovce, Erdevik i Neradin, čiji su klubovi Vitez, Sloga, Vojvodina i Borac dobili pakete sportske opreme koji predstavljaju podstrek za dalji rad i razvoj. Direktor mlađih selekcija Nacionalne kuće fudbala Nikola Lazetić imao je priliku da se susretne sa predstavnicima klubova, kao i članovima lokalnih samouprava, a sa njima je porazgovarao o planovima za dalji rad i budućnost. Jako sam zadovoljan što ja ispred Fudbalskog saveza Srbije sam negde delegiran sa još dvojicom, trojicom svojih saradnika da obilazim, po znacima navoda, moram to da napomenem da se neko ne bi uvredio, manje klubove, to jest sela po Srbiji, i da imam tu čast da mogu da upoznajem ove divne ljude i ovu divnu dečicu koja igraju u fudbal. Mi smo ovu posetu i danas iskoristili da im doniramo opremu. Ta oprema se sastoji od kompletne fudbalske opreme sa loptama, tako da je to jedan mali znak pažnje. Ovaj i svaki klub koji sam ja obišao, obišao sam preko 70, da kažem, klubova na teritoriji Srbije, žive samo zahvaljujući državi Srbiji, donaciji, pomoći i ulaganju lokalne samouprave. I ono što je za mene fascinantno, što moram da napomenem, to je da sam, iako živim u Beogradu i jako često putujem za inostranstvo, gledajući sve na televiziji šta se sve dešava u Srbiji, koliko se ulaže i koliko se radi na infrastrukturi, toliko novih puteva izgrađenih, stvarno moram da istaknem i da pohvalim sve ovo što radi naša država poslednje vreme na čelu sa Aleksandrom Vučićem, i da kažem da je stvarno to nešto fenomenalno, jer toliko novih puteva izgrađenih samo na teritoriji ove opštine na kojoj sam danas bio i svih ovih prethodnih koji obilazim dva meseca je nešto fenomenalno. Pa jako puno nam znači pomoć Fudbalskog saveza i ovih godina, kao i u toku ove godine, Fudbalski savez je mnogo učinio. Znači, imali smo posetu Karlovčiću, posetu Popincima, a sad imamo ovu posetu Deču, znači gde su nam bili predstavnici Fudbalskog saveza. Nama je drago što je Nikola Lazeć danas došao u Subotište. Svakako da je od velikog značaja kako moralno na ovu decu i fudbalere, tako i od značaja pomoći u opre. Pre 4 godine smo imali 100 godina kluba, opet u teškoj situaciji, znači nam jako svaka pomoć. Sad smo malo počeli da dobijamo zaista od lokalne samouprave zaista pomoć i nadam se da će biti ta pomoć i još bolja, da ćemo uspeti i da animiramo decu. Nismo nikad veću pomoć imali nego sad zadnji par godina. Imamo sad i opreme i daleko je bolje nego što je bilo. Trenutno se nalazimo u opštinskoj fudbalskoj ligi Ruma, trenutno smo na 4. mestu i generalno ovo nam dosta pomaže u razvoju daljem kluba, tako da privlačimo neke igrače i samim tim da se vidi u nekim krugovima da ovdje se ulaže malo u fudbal. A ovakva saradnja puno znači ovim ljudima, pre svega prvo da vide da neko vodi računa o njima, i ova pažnja entuzijastima koji održavaju klubove na ovom nivou jako puno znači. Oprema koju su dobili pomoći će im u nastavku sezone i mi ćemo u nastavku pokušati da obiđemo sve klubove i da svaki klub dobije. FK Vojvodina je, da kažemo, niže razredni fudbalski klub, upravo je njima i ovakva pomoć potrebna. Veliko hvala za donaciju u vidu sportske opreme, u vidu lopti. Svakako da će i mladi da koriste ovo što smo dobili danas. Fudbalski klub Vojvodina iz Neradina potiče još od 1952. godine. Nikad, niko što kaže, nismo prekidali, non stop se takmičimo. Pomoć kao pomoć, naravno da će nam jako puno značiti, svaka pomoć. Zahvaljujem se Nikoli Lazetiću u Fudbalskom savezu Srbije
na doniranju sportske opreme i nadam se da ovo nije kraj, da ćemo nastaviti i dalje saradnju. Postojimo još od 1919. godine. Trenutno igramo međuopštinsku ligu, grupa Zapad. Kao što vidite, imamo tu preko 50 mališana koji su predtakmičari i imamo jedno 23 takmičara koji se takmiče u pionirima. Naravno da nam znači podrška Fudbalskog saveza kao i lokalne samouprave i opštine, jer bez njih ne bi mogli ni da istrajemo u tome. Mi imamo oko 20 fudbalskih klubova koji se takmiče u opštinskoj, sremskoj, međuopštinskoj ligi i vojvođanskoj ligi. Imamo jedan klub, imamo 4 škole fudbala koja brojimo oko 400 dece u fudbalu. Nadamo se da će od jednog dana od njih iznediti neki fudbaler koji će otići u neki viši rang ili neko veće takmičenje. Želeo bih gospodinu Lazetiću da se zahvalim i Fudbalskom savezu Srbije na današnjoj poseti, na poklonima. Mnogo nam znači i podrška i pokloni koje nam je doneo za dalji razvoj fudbala u našoj opštini. Nova epizoda višemesečne akcije Fudbalskog saveza protekla je kao i po običaju u prelepoj atmosferi, a Fudbalski savez je još jednom pokazao svim klubovima u državi da mogu da se oslone na njegovu podršku. Humanitarna misija polako se bliži kraju, a u narednom periodu će pomoć dobiti novi predstavnici amaterskih rangova Vojvodine.